uživo iz undergrounda posle nastupa. Kakvi su utisci? Fenomenalni, kao i uvek. Obožavam da dođem ovde u ovaj grad, obožavam da nastupam ovde i hoću da pokorim sve bine iz ovog grada. Slažem se s njom, bilo je fenomenalno. Hoćemo još. Meni je drago što u svakom gradu druga pesma bude, ono, bude po najvećim, pa da, bude hit. Bude hit, druga ovoga puta, ovoga puta to bila Valjam se, koja, na primjer, na nekim prethodnim nastupanjima nije bila pod tolikim feedbackom, tako da smo jako zadovoljni s time. Valjam se po vini, valjam se po vini, reperi nosi skupanje, reje lance,